Nakon više od 10 godina u Obrenovcu se od 1. do 15. avgusta organizuje međunarodni volonterski kamp. U naš grad su stigli volonteri iz Japana, Južne Koreje, Tajvana, Belorusije, Španije i Francuske. Nataša ima 22 godine, dolazi iz Francuske i prvi put je u Srbiji. Nisam upoznala mnogo ljudi. Stigla sam pre dva dana, ali svi su predivni. Trenutno uređujemo prostor u vašoj biblioteci, a onda nas očekuju druge aktivnosti. Aktivnosti će biti zaista mnogo, a u narednih desetak dana uređivaće zabran, prostor kod Alaske kolibe, gerontološki centar. Sve sa ciljem da mladim Obrenovčanima budu primer. Sam koncept volonterskih kampova je takav da treba da lokalno stanovništvo pobude i da učine da i oni požele da rade, da promene nešto u svojoj zajednici, da ne očekujemo već i to da neko drugi nešto uradi za nas. I mislim da ova grupa mladih stvarno ostavlja lepu sliku svega toga. Osnovne stvari koje će oni raditi će biti uređenje dvorišta biblioteke, radit će na uređenju zabrana, sređivat će ulice u Obrenovcu koje imaju na stablima i na banderama nepopisno zalepljene reklame, oglase i slično. Ići ćemo u Piromani Brović da tamo uređujemo nešto. Svakako će biti zanimljiv plan. Trudit ćemo se da im prikažemo Obrenovac na što bolji način kroz taj neki njihov rad koji će on imati. Sa lepotama Obrenovca upoznaće se i mlada Korejanka, čije ime nije lako izgovoriti, pa nam je rekla da je zovemo Jay. Čula sam za Srbiju učeći istoriju u školi, ali nikada ranije nisam čula za Obrenovac. Drago mi je što sam ovde, volim da se družim i neće mi biti teško da bilo šta radim u vašem gradu. Međunarodni volonterski kamp u Obrenovcu organizuje Udruženje Mladi 11500 u saradnji sa Kancelarijom za mlade, a sve pod pokroviteljstvom Gradske opštine Obrenovac.